Nekada davno u jednoj šumi živeo je vuk. On je bio uvek jako gladan i tražio je šta će da pojede. Jednog dana, dok je išao kroz šumu, ugledao je kolibu. Koli živi u ovoj kolibi? Daj da vidim, reče vuk. Prišao je kolibi, pogledao kroz prozor i obradovao se zato što je ugledao jariće kako se igraju sa loptom, kako sviraju trubu i bubanj, kako se igraju sa kockama i prave kulu i kako čitaju knjigu. I nisu ni primetili da ih posmatra vuk kroz prozor. Koliko jarića ima, mogao bi da ih izbrojim, da vidimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 jarića, odlično, ala će to biti dobra gozba. I onda, kada je vuk hteo da pokuca na vrata jarićima, video je kako dolazi mama koza, pa se sakrio iza kolibe. A mama koza je prišla vratima, pokucala i zapevala lepim glasom. Jarići, kozlići, otvorite vrata svojoj miloj mami. U gori sam bila, hladne vode pila, napasla se travice i zelene šumice. Nosi vama mama puno vime mleka, pa teče ko reka niz nožicu u travicu. Jarići su čuli mamin lep glas, pa su otvorili vrata. I onda je mama koza rekla jarićima da sednu za sto da ručaju. A onda je mama koza donela veliku šerpu sa ručkom i stavila na sto. Prijatno, jarići moji, rekla je mama koza. Hvala, mama, rekli su jarići. A kada su završili sa ručkom, mama koza je rekla. Jarići moji mili, mama treba da ide u šumu i donese sveže vode. Zaključajte vrata i nikome ne otvarajte. Samo kada čujete moj glas. Dobro, mama, nećemo nikome da otvorimo vrata. Samo kada čujemo tvoj glas. I onda je mama koza otišla. A to je video vuk, pa je brže bolje prišao kolibi, pokucao na vrata i začuo. Ko je? Pitali su jarići. A vuk je čuo kako mama koza peva, pa je i on zapevao. Jarići, kozlići, otvorite vrata svojoj miloj mami. Ti nisi naša mama, ona ima lep glas i lepo peva, a tvoj glas je grub. Nećemo da ti otvorimo vrata. Naljutio se vuk što mu jarići ne otvaraju vrata, pa se dosetio da ode u šumu kod Mede kujundžije. Kojim dobrom, šta tražiš ovde, vuče? Pitao je medved.
Ja sam, Medo, znaš, mnogo tužan, zato što imam jako grub glas i svi me se plaše. Pomozi mi, Medo, ti si Kujundžija, napravi mi lep glas, da pevam lepo kao Slavuj. Sažalio se medved na vuka, pa mu je napravio lep glas. Sada je vuk mogao lepo da peva. Evo, vuče, idi sada da se družiš i da budeš srećan, reče medved Kujundžija. Hoću, Medo, baš sam srećan sada, reče vuk. I požurio vuk do kolibe gde žive jarići. Ponovo je prišao vratima, pokucao na vrata, pa se začulo ko je, a vuk zapevao lepim glasom. Jarići, kazlići, otvorite vrata svojoj miloj mami. U gori sam bila, hladne vode pila, naposlo se travice i zelene šumice. Nosi vama mama puno vime mleka, pa teče ka reka niz nožicu u travicu. Jarići su mislili da se to mama vratila iz šume, pa su otvorili vrata, a vuk je skočio na jariće i počeo da ih juri po kolibi. Uhvatio je jariće sve u veliki džak i odneo u šumu do svoje brvnare. Kako sam ih lako uhvatio, ha, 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 čak sam i medvelja Kujundžiju prevario. Ha, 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 idem da založim vatru i da spremim večeru. Niko me ne može naći ovde u šumi, rekao je vuk. Za to vreme mama koza se vratila kući. Ugledala je otvorena vrata kolibe, a unutra nema jarića. I zaplakala je gorko. Gde su moji jarići? Ali jedan jarić uspeo je da se sakrije i kada je čuo mamin glas, izašao je iz peći i povikao: Mama, mama, bio je veliki vuk i prevario nas je, pa smo mu otvorili vrata. A onda je sve jariće uhvatio i stavio u džak i odneo u šumu. Samo sam ja uspeo da se sakrijem. Tako znači, taj zli vuk. Idemo do Mede Kujundžije da mu kažemo šta se dogodilo, reče mama koza. Kada je to čuo, medved Kujundžija jako se naljutio na vuka, pa je otišao u šumu, pronašao vuka i najurio ga iz šume. Beži, vuče, iz šume, da te više nikada ne vidim ovde, ljutito je povikao medved. Tako je i bilo. Vuk se tako uplašio medveda Kujundžije da je trčao brže bolje što dalje. Više ga niko nije video u šumi gde žive jarići i koza. Za to vreme mama koza je pronašla
džak sa jarićima. Otvorila ga, a iz njega su iskočili živi i zdravi jarići. Mama, hvala ti što si nas spasila, rekli su jarići. Naravno, jarići moji, pomogao mi je medved Kojundžija iz šume, rekla je mama koza. I tako su zajedno na livadi medved Kojundžija, mama koza i 7 jarića plesali i pevali pesmicu. Kad si srećan lupi tada dlan o dlan, kad si srećan lupi tada dlan o dlan, kad si srećan i kad želiš drugim deli sreću tu, kad si srećan lupi tada dlan o dlan. Čiča miča i gotova priča.